Dobro jutro. Želim vam Lidl super jutro. 8 sati 5 minuta, kasnimo zbog mene. Naš današnji gost je dokaz, ali kakav dokaz, da i male uloge mogu biti velike. Znamo ga po ulogama lošeg momka koji je i sa druge strane zakona, ali za sebe kaže da je Dobrica, što se dalo zaključiti iz ovih 7 minuta i kod Ognjena Amidžića kad smo gledali tih 15 minuta. Šta je pričao? Bilo je fenomenalno. Gost Lidl za super jutra je glumac Aleksandar Gligorić, čuveni Kapućino. I sa njim pričamo o detinjstvu, malim ulogama i glumi, kao i vremenu kada je glumu morao da zameni sa drugim poslovima. Dobro došao. Bolje vas našao. Kakav glas. Slično. Da, negde. Pomešat će nas ovi. E, a i godište smo slično. Da, isto vidiš. Mlađani. Tako je. Mlađani. Mlađi sam. Mlađi sam. Pa dobro, ne. Da otkrijemo to odmah, okay, da bude jasno. Da, da se ljudi sad ne pitaju. Ovaj mlađi glas, to je moj glas. E, da, tačno se čuje ta svežina i jutarnja. Rođen si u Loznici i tamo si proveo svoje detinjstvo. Jeste. I mladalačke dane, da li si išao u Runjane? U Runjane? Da. A jesam, sigurno, ne mogu da se setim, verovatno, kad su bila pijanke, u tineđerskom dobu, kad su bile neke pijanke. A ne, ja sam par puta bio u Runjanima, pa kao... Otko tamo? A, pričat ću ti. Jaka sudbina. Aha. Jaka sudbina. Reci mi, kako je izgledalo odrastanje u manjoj sredini? Tako moramo da kažemo da je manja. Fenomenalno. To je, ja sam jako zadovoljan tim, tom lutrijom koju je Bog dodelio da odrastem u manjoj sredini, jer je ona tad nije ni bila manja toliko, jer je dece bilo puno tamo. Da. Znaš, i onda komšiluk pun, recimo moja ulica koja ima nekih 200 metara, tu je bilo nas, ne znam, 50-ak. Sa ovim poprečnim nekim uličicama. Da, da. I to, znaš ti koja je to ekipa kad je raspusti to, pa futbal, pa... U principu moram da kažem... Bicikli. Moram da kažem, da, i Beograd je u tim godinama isto bio nekako normalniji. E sada, razlika malih gradova, manjih gradova od Beograda, za djetinjstvo mislim da je mnogo bolje. Ne znam da li se slažeš sa tim. Može biti, sad ima to sve, znaš, svoje prednosti i svoje mane, razmišljao sam ja o tome, znaš, i sad recimo lepo je, tamo onako otprilike svi se znaju, pa svi, poznat si od rođenja, rodiš te poznat, i onda znaju čiji si, znaju šta si, znaju ti familiju, znaju čime ti se roditelji bave, i onda svi smo ko neka familija bili, znaš, i taj atmosfera, ti se sećaš. Bila tih nekih 70-ih, 80-ih godina, da su ljudi bili onako romantičniji. Bilo sve lepše. Jeste, altruizam neki je onako mirisao na celoj planeti, pa i kod nas. I bio si onako slobodan da ideš pod tim dvorištima, da se igraš gde hoćeš, s kim hoćeš. Drugačije ste se družili. Jeste, lepo je bilo, baš je lepo bilo, a s druge strane, ja bih možda bio fantastičan vaterpolista da sam rođen u Beogradu. Sad si me negde preskočio, ali dobro, nema veze o tome. Ja tamo nisam imao bazen. Je li ima sad bazen u Loznici? Sad ima, ali opet nema vaterpolo klub. Naš džabe... VK Loznica, ne postoji. Nema, ne postoji, tamo su svi bokseri. Znam. I nema recimo, ne znam, konjički neki sport. Sad glupi, znaš, tako nema. Ja nemam, recimo, meni je žao, ja sam jako talentovan za fotografiju. Ozbiljno? Da. Da, i mnogo volim, imao sam neki fotoaparat uvek, pošto držim pse stalno od detinjstva i zbog njih sam počeo fotografišem i onda sam krenuo da radim to sve bolje i bolje, onako trudio sam se da te fotografije liče na one svetske i video sam da mogu. I sada sam ja, recimo, rođen u Beogradu, ja bih sad možda bio neki direktor fotografije na filmovima, možda ne bih uopšte bio glumac. A možda i ranije da si došao u Beograd, možda bi to... Ili da sam ranije došao, da. Da. Sam tek posle vojske. Evo, zapravo nisam ni hteo da dođem u Beograd. Meni je Beograd bio malo... Plašili su me Beograđani zato što sam dolazio tu... Ne, zašto? Na izložbe pasa. A krenulo je ono vreme, nešto je bilo popularno ovde, kriminal, dizelaši, znaš ta varijanta. I ja sam malo podsjećao na taj gas, ali, znaš, kad dođem u Beograd, pa ovde ne znam nikoga, znaš, i onda me presretnu navijači, pa kao, ej, ajde, pa neki mi stavio skakavac na bubrek, pa daj pare, pa... I stalno tako, znaš, nešto, Marek koji... Da, da, baš je... Neću, ja ovde, razumeš, idem, ja studiram u Novom Sadu, razumeš. Dobro, ali otišao si prvo u vojsku, tako? Prvo u vojsku, da. Gde si služio i koja si klasa? A ja sam otišao u decembru 93. u Prizren. Prizren? Da, i bio sam na Karauli Goražup, gore na Paštriku, gde je bilo ono... Jasno sve. Klanje, posle 98. 99. baš je bilo strašno.
Ja ceo vojni rok, 12 meseci, jel? Ili si imao produžetak neki? Nisam imao produžetak, 3 dana samo nešto zbog neke gluposti koje sam napravio, ali ovaj, regularno je sve bilo. Ali je bila atmosfera isto onako pred kraj vojske. Napeto. Ja sam mislio da će da bude rat tad već. Da, ja sam 92. bio u Nišu. Aha. Ove, ovi moji su došli iz Skoplja i tako, sve to nije bitno. Ove, nakon vojske se seliš iz Loznice, šta je bilo presudno za tu odluku? Šta je presudilo, koja neće više, moram da idem dalje? Nije to ništa presudilo, to je moj plan od ranog detinjstva. Aha, kao... Da, da, ja sam... Ja sam nisam bokser? Ja, da, ja sam glumom počeo se bavim već u prvom osnovnom. 7 godina, koliko da, mi ovdje da, piše. Da, jest, jest, da, jest, ja sam ovaj... Kako te privukla gluma tako rano? To mi... To je... Ne, rodiš se za to. Rodiš se za to, prosto vučete, da imitiraš komšiluk, familiju, rodbinu, sve, skidaš situacije. Kad se igramo, ja se sećam situacije, recimo, kad sam imao 4-5 godina, pa kad se igramo, kao vozimo nešto, držimo neki volančić, kao i nešto idemo oko kuće, drugari ja. I ja se sećam da sam umeo da, kao kad skrećem, da se čuje kao automobil, i da se čuje u isto vreme i migavac, kao... Beatboxer. Da, kao... kao da, i kao, znaš, tako to krene. Onda kad pucam, kao stvarno sam kao... Znaš, kao... Dobro, imam se jače, mi smo pucali ta-ta-ta-ta, tršim, tršim. Pa to, ja sam to, znaš, imitirao onako da, bud, da liči. Baš e, moram da te pitam sad kad smo kod ovoj, kod detinjstva, pošto mi uglavnom ne foramo priču, nego jednostavno tako da nam je detinjstvo bilo više mašte, više smo pričali... Naravno, nije bilo telefona, igrali smo se neke omiljene igre, pored, verovatno ste igrali otpisane, mislim, mi smo slična, ista generacija. Šta si bio, Prle Tihi kako ili si ne. Bio š... Ba Tihi, ja, želeo sam da budem Prle, ali bio sam Tihi, kao, zato što sam plav. Kao, znači. A, da, dobro, vi ste birali, da, vi ste baš original. Išlo po izgledu. Pa nas je bio zakon jačeg, tako da, uvek sam bio paja. Ja sam sad paja, pošto je, ja tvrdim da je kapućino paja. Imate da neka paralelica otpisani i ovaj... Južni vetar. Južni vetar, da. Dosta me podsjeća, dosta me podsjeća atmosfera kad posmatram klince današnje. Prle je Bača, Maraš. Tako je, Tihi je Maraš. Da, može. I ja sam Paja koji se stalno nešto prepire sa Bačom, kao Paja i Prle. Sećaš se? Kako ne? I stariji sam i debeo i to. Tako da, znaš, pa otprilike sam i sličnih godina kao Paja tad. Da, samo nisi toliko baš... Nisam toliko oronuo kao Paja. I velik. Da, da. Paja, ja sam mislio da je Paja onako rođen, znaš, i kad sam gledao crno-belim filmovima i ovim... Yes. Ovo isti mi je bio. Ne, ja sam bio zaprepašćen kad sam shvatio da je Paja u onim prvim kamionđijama imao 42 godine sam. A ja sad imam 50. Znači, da. Ja sam stariji sad 8 godina, nego on je već bio prilično koronu. A Paja je onda u drugim kamionđijama već, boga mi... 70 i neka, ko Džajić, brate, možda se radi koliko hoćeš, pošto nije problem. Želo si da upišeš glumu u Novom Sadu, ali tako? Ipak jest, te odva put vamo ka Beogradu, ka Djelašima, ka Skakavcima. Sudbina je tako htela, nisam uspeo tamo. Ja sam više te godine išao da vidim kako je, znaš, nisam ništa bio mnogo ni spreman, nisam ni znao kako da se spremim, znaš, onako sve mi je to bilo mnogo nepoznato. Sam si sve, nikoga sam zvao sam ništa. Sve, da, nisam ništa. Malo sam nešto pokušao, jedno sam našao to šta ću da spremim. Imao sam tu jednu pesmu dobru, Stepski vuk Hermana Hesea, koji je ta jedina pesma koju znam na pamet. Ja rekao Tijene Dapčić. nije. Hese i i to je jedino što sam dobro radio, a neki komični monolog nije mi se dopao, nešto iz ove urnebesne tragedije Kovačevićeve, pa nešto car Edip kao taj dramski monolog. Sve mi to bilo daleko, pravo ti kažem to kad imaš 20 godina, 21. Jasno. Ali pritom nisi ni učio nikad glumu, nikad se nisam bavio time ozbiljno. Ja sam ovako malo sa materijima nešto po tim priredbama, ali nije to to, mislim, ne znaš ti ništa o tome. Zapravo... Da nisi ni pretpostavljao šta može... Pa da, da, nemaš pojma, ni o čemu. I onda sam se tako patio s tim tekstovima, čitao kod kuće, ono, ništa nisam uradio. Nemam, rekao, veze, idem da vidim kako to izgleda. I tamo je bio pokojni profesor Petar Banićević.
I on je onako, kad sam progovorio, onako sećam se da je pogledao, ovako počeo da razmatra i gledam i gledam i posle mi Bekjarev kaže da mu je rekao, kaže, ne, znaš šta, video sam da imam minđušu. A ja takve ne primam. nije voleo mangupe, znaš. On je voleo onaj štreberski tip finih, kulturnih, kao Dugalić, taj fazon. Da, to tako je glumce on voleo. A ovo, kao ima minđušu, to zna da se on drogira, da, znaš, on je odmah video Sergeja Trifunovića u meni. I tako da nisam prošao tu u Novom Sadu, zasluženo, mi kao iste te godine, mjesec dana kasnije, zove me druga, i kao Bekjarev ima problem, nije primio dovoljno muškaraca i kao pravi još jedan casting, audiciju tu, kako se kaže, prijemni, kao što ne probaš? A nisi se razočarao? Ne, nisam, pa znao sam da, mislim, meni je bilo bitno da ja vidim kako to izgleda tamo. Jer samo tako mogu da se spremim, znači ja moram prvo da snimim situaciju, pa onda da se spremim. Pa stepski vuk. Pa ću da vidim sledeće godine, ja sam mislio, ću lepo da se nabudžim, da mi upišem. Nisam nikad sumnio da ću da upišem. Samo je bilo pitanje kad ću da upišem. I gde ću, ali mislio sam da je to Novi Sad. Međutim, kažem ti, kolega Milan Antonić, on je isto Lozničanin moj, koji me uvek uvlačio u sve to, rekao mi za taj casting kod Bekjareva, i rekao, ajde, razumiješ, ajde idem da vidim, a da opet sam nespreman, isto kao i u Novom Sadu, nemam šta da pokažem, sam te pesme. I onda kad sam pokazao to pesmu, tamo je bilo još 5-6 njih, bio profesor Radovan Knežević i ne znam, Sale Volić, ne mogu sad setim tačno ko je sve bio u komisiji, neko od tih staraca tamo iz administracije, da. I oni kao, bravo, kao, lepa dikcija, ovo, ono, ja sam se dikcijom malo bavio i pre akademije, to je jedino što sam radio, to uvek se tako slušao. To se čuje, a glasčina ti je ozbiljna, kao, kakav glas, kakav popije si ti, nisam, burazer, on je, mlađi je. Da, mlađi, 10 meseca. Da, ima poruka, pa neke pitanje za tebe, ali moramo samo da napravimo malu, kratku pauzu od nečega, da bi mogli da primimo plate prvog, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super i Trom. 8.24, Lidl, super jutro, Aleksandar Gligorić, pa sad, da li ćemo ostati kapućino, nemam pojma, vidjet ćemo, možda i neće. Čovjek koji je rođen u Loznici, od 7. godine zna da će biti glumac, probao u Novom Sadu kod Petra Vaničevića, ali tako? Tako, pa je otišao kod Ivana Bekjareva i šta se desilo tu? I onda su oni shvatili da mene treba da zadrže. Da me ne bi ukrao neki drugi profesor. Videli su biser. Jest. Oduševili se onako i tom dikcijom na kojoj sam ja radio i kao, ajde, on ostaje. I eto to. Tako sam upao tu i onda sam zavoleo Beograd. S obzirom da ga nisi voleo, kako si ga zavoleo? Šta, jesu splavovi, jesu žalvare popularne trenerke ovde? Ne, nije to. Prvo taj kontakt, prvo odmah sam shvatio da nema boljeg kontakta sa glumom od Beograda. Tu je. Izvini, nisam sad baš, kako misliš to? Ceo svet taj glumački je ovde. Aha, ok. Relevantan, maltene. Ima sjajnih ljudi sa strane, ali u unutrašnjosti, ali Beograd je onako glumačka meka, tu su sva ta pozorišta, sve ti velikani, naši glumački. Ali ima Loznica pozorišta? Ne. Ne, ima amatersko samo pozorište, jako mi je žao zbog toga, trudio sam se jedno vreme da tamo napravimo nešto, ja nisam ovde igrao u pozorištima, jer je to komplikovana priča, malo, mislim, u to vreme bila pogotovo da nešto, akam oko toga nije mi bilo stalo toliko, maštao sam da imam svoje neko pozorište, negde da ja mogu odmah da radim ono što želim, uloge kakve volim, da režiraju ljudi sa kojima mogu da komuniciram na pravi način, da nema politike, da nema tih gluposti. Međutim, nisam uspeo, nisam ja dobar kao producent i tako taj neki biznis tip, glup sam ja za to.
Okej, okay, iskreno se vidim, Vrlina. Nisam uspeo. Nisi, sve okej. Okay. Sad si u Beogradu i studentski dan i teku, kako? Iznajmljuješ tam, šta radiš, gde si? A, u Beogradu, April, znači, u Beogradu. Pored toga što su tu sva ta relevantna imena, što upoznajem te neke svoje uzore glumačke, što idem na predstave, onako, intenzivno, svako veče se gleda neka predstavica. Pored toga, ja sa masom kolega sa klase koji su iz Beograda upoznajem i druge strane Beograda, pa se vozamo po Košutnjaku noću, pa šljemamo, ne znam, nije, pa znaš, ono, pa žurke te studentske, znaš kako to je, divota izgleda. Spring break, da. Bio sam ja u jednoj dugoj vezi tada, pa sam bio dosta miran što se tiče devojčica, ali i to na kraju krajeva... Jer zavela te ta Beograđanka? Nije, to je veza iz Loznice, ta devojka je iz Loznice. Dok sam bio vojnik, sam počeo da se zabavljam sa njom. I međutim, znaš, i lep je grad, meni se Beograd jako dopada. I kao ovako, kao arhitektura. Dobro, mislim, da, bio kao... nekad mnogo lepši, pa, mislim, sad je moderniji. Meni je i sad lep, Beograd se menja, ne može ništa da stane, znaš, i Loznica se promenila, i New York se promenio, i London se promenio, i... Žagubica se promenila. Nisam bio ni pre ni posle u Žagubici. Nisam ni ja sad sam lupio, ali sve se normalno je da se menja. Apsolutno. Ništa ne može da stoji. Samo treba, znaš, moramo da prihvatimo, sad mi gerijatrija smo specifični po tome da pljujemo sve što je novo. Ja smatram da ne treba da posmatramo svet na taj način. Pa ne, imamo tu sklonost, znaš, uvek je to bilo, znaš, jao, sad ovi mladi šta slušaju? Pa slušaju, znaš, ne, to je muzika njihova generacija, pa mi smo imali svoje, pa naravno. U svakom žanru, svaka generacija ima loše i dobre muzičare, znaš, svaka arhitektura, svaki stil, svaki, znaš, kinematografija, sve to ide u nekom smeru. Slažem se ja da smo mi sad u nekim teškim vremenima i nećemo o tome, ali prosto nije sad do ovih ljudi koji žive u ovom vremenu i stvaraju svoje neke muzike, filmove, da nije do njih što je ovo vreme ovako. Oni samo apsorbuju ono što im se dešava kroz svet koji vide oko sebe i pretaču to u neku svoju umetnost ili tako je. Ja sam samo teo kažem, ranije u Beogradu, nemam ja ništa protiv ovoga, čak mi je lepo promenadom prošetati, mnogo je super napravljeno, samo kažem, mnogo manje prirode ima, ništa više. Bojim se da će naša deca, u stvari da će naši unuci ili pravunuci ići negde da vide drvo na ekskurziju, samo se toga plašim. Neće, zato što ja recimo imam čamčić jedan na Adi Ciganli i kad god je lepo vreme, evo sad gledam. Lepo se živimo, sad gledam. Pa ne, to je onaj mali, ona šikljica ribarska, ja sam to uzeo najjeftiniju neku varijantu, samo da imam. Da, 75 evra imam. Ma da, imam onaj petica Mercury motorčić, to je sve onako džabalesko, troši litar na sat, ništa specijalno. Ma ni ne troši. Daš ono. I onda recimo kad je lepo vreme, ja se iđem dole, ja sam bukvalno, kako uđem u marinu. Druga je priča. Ja nisam više u Beogradu, nisam više u gradu. Druga je priča. To ima ta strana Beograda recimo, koju mnogi Beograđani ne znaju. Ti si na Amazonu, ti si negde, ne znam, drugačije ide vreme. Slažem se, jedin kod kuma na splav stalno. 4-5 sati provedeš na vodi. Da si bio 7 dana na moru. Nema bora, nema ništa, nema mitisera. Odeš na ono veliko ratno ostrvo. Prosto dođe mi da ćutim, da krijem to, da ljudi ne krenu. Da, ja znaš, imam neke te oazice. Ne želim da svi znaju. Dobro, moram samo, pa ćemo da pričamo i o oazama. Da li si svoju karijeru zamišljao onako kako danas izgleda ili je to to? Imao sam uvijek osjećaj da možeš više, da će tek u starim danima da me krene. A vino. To je neki osjećaj sam imao. Uvijek sam govorio posle 50. Ne znam zašto.
Možda pogledaš mene, da li imaš osjećaj za mene, da li će me krenuti. Ako ti nije problem. Nema. Ništa. Tu sam desu. Dobro je tebi. Ok. To vidim. Tako da, znaš, ali nije lako. Nije lako, znaš, nije lako, jer to je jedno čekanje, to je jedna neizvesnost. Zato, znaš, čerka je počela nešto da mi se koleba, razmišlja ovo, ono... Koliko je čerka? 18 godina. I kao sad treba da upiše faks, znaš. I ja vidim smrt ducka na glumu. Radili su neku predstavicu, nešto, bilo je to jako uspešno, pobeđivali na tim takmičenjima, ovo, ono, isprimala se, ona, vidim, ja, još sam ja držao te neke škole glume dugo, pa je ona bila na par časova, svratila, videla, ja nisam u fazonu da branim, ali sam u fazonu da posavetujem. A savet je, ako nisi rođen da izneseš to čekanje, tu neizvestnost, nemoj. Nemoj, jer to je najgore u glumi. Ima tu još muka. Uletiš u neki posao, pa je taj posao, ispostavi se da je loš. Bude sranje s oproštenjem projekat. E, jasno. Sve to glumac trpi najviše, znaš. Reditelja niko ni ne zna, skloni se, sakrije se, tonca, montažera. Da, oni su na udaru, njih gledamo. A glumci su ko fudbaleri. Glumci su uvek krivi. Razumeš? I to je isto jedan od problema u tom poslu. Pa onda, pogotovo ako si žensko, znaš, Pa mislim da njima teže, čini mi se. Ma kako nije, znaš. I onda baš onako nisam želeo, znaš, da sve to potrefi moje dete. I, ali, uz ograničenje, znači, ako ona baš želi, kad se ne zna, ima sjajnih glumica koje sjajno žive, imaju divne uloge i karijera im je perfektna, znaš, dešava se i to, ali koliko izmeta treba da ponjupaš, uglavnom... Da ne prevodim, ja mislim da ste skapirali da. To. Samo jedna Milica je, kaže da si sjajan glumac. Hvala. Ali to, kako i ko si, to malo kasnije ćemo. Pitaj gosta da li ikad planira skine bradu. Ja mislim da ti brada je zaštitni znak, kosa, brada... Čak i u Senkama nad Balkanom, kad se pojavio, nema šta, nešto mnogo teksta tamo, nisam, ili imaš, jel? De, u Senkama? Da. Pa ne, malo. Ali malo. Pojava, da, cela da, ta priča, je, to, znaš, mi smo prvi put kad smo videli, vrati, gde su našli ovog lika? da, tu sam primećen, jeste. Da, ali kao gde su ga našli, u stvari, jel mi ne znamo, znaš, ne znamo, ali nam je drago da si došao dotle dokle si došao. I moramo, idemo početak, sve to razreda. Na početku nije bilo posla i ono čime si nas ti oduševio, zaintrigirao, ne znam da bi svako to mogao ili hteo, bio si bre vozač u GSP-u, tako? Da, tako je. Radio si kao poštar? Jeste. Svaka čast. Kako je? Mislim, pa borba. Pa znaš šta? A kompleks nisi imao? Ne, pa nisam, ne, pa to može i sada mi se desi. Nikad ti ne znaš, kao... Da li će da bude posla, da li neće. Znači, dobro, u godinama si ne možeš da radiš kao pošta. Da. Nemam ja neku siguricu kao sad da se na nekoj plati u pozorištu i to. Ne, ja živim između snimanja, ja živim od glasa ovog što dajem crtačima i naracije neke i tako to. Da, neverovatno. Tako da, dobro, okay, imaš osjećaj da će te krene. Da li si imao posle ovog, mislim, još uvijek traje Južni vetar, da li postoji neki poziv za taj casting? Nema. Niko me ne zove, ni zašto. Znači, te castinge, ja ne znam ko to radi i šta radi. Skoro sam zvao sad ovu jednu što ima casting agenciju, pošto čujem da radi ovaj casting za Boj na Kosovu. Rekao, izvini se, molim te, da li nešto, imate problem sa mnom, pošto kao 5 godina niko ni za šta me nije zvao. I sad kao Boj na Kosovu, zagledam... Pritom imaš... Imam tu fizionomiju, dovoljno da se pojavim, mogu u duksu da dođem na konju i da mi veruju da sam car Lazar. Da si taj. Da. Ja sam svestan toga, bez neke lažne skromnosti. Znači, potpuno mi je jasno da ja to mogu i da sam... U Nemanjićima, recimo, nisam igrao. Dobro je. Oni nemaju, oni jure, oni lepe, one brade, kose, ono ružno izgleda. Znači, muče se glumci s tim, pola njih ne zna da priča. I
kao, znaš, mene ovaj, ignorišu. Ja zovem Mariko, baš da vidim šta se deš. Jao, ne, mi smo baš išli po spisku, ono. Dobro, reko ništa, ali reko samo da pitam. Reko, ništa. Čekaj, po spisku otvore, pa kao... Ne znam, da, 20. Kao, pa da, kao, ne znam, oni gledaju kao, pa ne, da, kako mene preskočeno. Tako da, to je neka lutrija, ja baš sam pre neki dan pričao, to je kao u loto u one loptice, to su glumci. I to se vrti, blam, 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 i u nekom zakonu slučajnosti sreće to samo izleti jedan broj. Sad, da li ćeš ti da izletiš, nemaš pojma. Eto, to je najočajnija osobina kod glume, što se mene tiče. To je nešto što najviše mrzim u svom poslu. Što nemaš... Viš zanimljivo, stvarno. Nemaš, znaš, nešto sad kao neku liniju, pa sad kao ti napreduješ. Pa, ne, možda pokupiš sve žive nagrade i da narednih 5 godina ne radiš ništa. Zašto? Ne znam, eto, to je faktor sreće. Kompleks neki, šta ne? Ne, prosto zaborave te. Prosto te zaborave. Mnogim sjajnim, ne pričamo o sebi, pričamo ovako, znamo o drugim primjerima. Prosto, znaš, ono, ja gledam sjajnije, pa evo ti sad umre pre neki dan Tasa Uzunović. Jasno. Pa taj čovjek apsolutno zaposlenje. Pa znaš ti kakva je to glumčina? Pa pogledaj njegovu fizionomiju. Pa to je hollywoodski lik. Pritom obrazovan, kulturan, fin čovjek, razumeš, je ono vredan, izuzetno požrtvovan, talentovan, sve. Kako je on ulogu napravio u Sabinu centru? Pa ti misliš da je naturčik, on je radio sa 2 naturčika, ne znaš da je glumac uopšte, jer ne možda ga prepoznaš. Ne, fenomenalno, dobro, da, ali njega su... U posljednje vreme zapamtili po Moj rođak sa sela. Znaš. Da, eto, imao je tu jednu, eto, to je to. I onda je krenula, Loto je krenulo da ga izbacuje te godine. Da. I onda je krenuo da radi. Radio je, ja mislim, sve te 2-3 godine. Da, te 2-3 godine on je u svim projektima bio. A da li misliš mi da su... onda opet, ćao. Ja sam se pitan samo da li mi pitajte, inače, nisi nam odgovorio za bradu. Za bradu, znaš šta, ja sam uvek voleo bradu i sa 18 godina već imam fotografije da imam kosu koliko sad imam i bradu. Pa sam se ošišao zbog vojske, pa nisam otišao u vojsku, pa sam posle vojske imao kratku kosu, ali sam opet na akademiji pustio bradu, pa sam već, ja mislim, 2000-te, 2001-ve opet, i tako povremeno puštam bradu i kosu, ali potrefilo se da u momentu kad su zvali ovi za senke imam tu kosu i bradu, i kao šta da radimo, oni su to nešto krili, kao da li da sakrijemo, pošto je to neka epohica, pa sam pod nekim kačketom bio, i onda je jezda, rekao, što kao ne pustiš tu kosu, bre, kao, i kakav si, rekao, otko znam, rekao, mnogo je ludno, kao šta ima veze? I on tu mi klikao. Jezda glumec, da. Aha, da. Morko, važi, bre, u pravu si, bre, treba da bude lud. I onda sam napravio tog Jordana da izgleda tako s tom kosom i bradom i To je u senkama, da? Da, u senkama. Će biti trojka? Taj Jordan, trebalo bi, ja sam dobio informaciju da se to piše. I nadam se da će me biti, taj projekat me jako raduje. Ja moram te pitati sad, kako si završio Južnu vetru? Nije bilo castinga? Ili je bilo castinga? Nije bilo to. Pa to tako što me Miloš Avramović zvao, zašto njega znam od ranije i eto tako. Radio on i na senkama, on je bio. Dobro da... Pa smo bili, dok smo radili senke, ono svaki dan zajedno, i onda mi on dao taj scenarij, kaže, imam jednu ulogu za tebe. I ja pogledam ono opet neka mala ulogica, ajde, reko, važi. Mala ulogica koja se postavila velika. Da, znaš kako, mnogo je bitno da je projekat popularan. E onda imaš priliku i kroz te neke male uloge da napraviš neku epizodicu, znaš, koja može da bude primećena. Znaš. Sad ovaj Jordan je recimo isto primećen u senkama, jer su senke prvo popularne, to je onako top serijetina, jedna produkcija kakvu do tad nismo videli, i onako dobra je priča, lepo je napisano. Interesantno, prosto nismo to do tada imali nikad. Držite, drži, da ovo ozbiljna je priča, i onda su, pa Jatagan Mala, cela ta, to je ludilo, i u to Jatagan Mali ima taj jedan kosati, bradati, plavušan, potpuno atipičnog izgleda, sređen, onako sa mašnicom. I onda ide pitati gde su našli ovog lika. Pištoljima, da, izgleda kao hollywoodski neki. Gde su našli ovog lika. Da, Donald Sutherland neki.
I, ovaj, i onda je to zbog te popularnosti serije ovaj, i taj Jordan dobio na značaju, iako je on realno statista sa zadatkom, može da ga radi, ne, nema, nije to neka ulogetina, da kažem. U drugoj sezoni već malo kao je dopisano, jer su shvatili kao dobro, Jordan je. Dobro, sad se nadamo da će u trećoj. U trećoj se sad nadamo, jeli da bude. Južni vetar traje. Jedno ono klasično novinarsko pitanje svih tabloida. Ima li kraja? Ima pa. Sve što je lepo ima kraj. Da. Da, jel se to sad završava ili... Ne znam. Ne znaš dobro. Ne, ne znam. No, ne mislimo, ne mislimo seriji. Planilan... Ne mislimo seriji, mislimo tvoje ulozi. Ošte. Za Kapućino misliš? Da. Kapućino je, ovaj, kako mi ješ, da li gine kao u drugoj sezoni? Ne, mnogo pitaš. Ne, sad sam shvatio šta sam pitao, izvini. Mnogo pitaš. Sad sam shvatio da neću dobiti odgovor, da bi predobio šamar, nego odgovor. Ali svejedno, zapalio se s njima u Bosnu, Hrvatsku, kako da, god. Da. I ostao si veran, i ovaj, jako zanimljiva priča od prvog dela kada se pojavio Blockbuster. Srpski Blockbuster, tako smo ga zvali, onda se pojavila serija, sve to prati jednu priču, ovaj, što je jako zanimljivo, jer se kod nas sada pojavilo mnogo serija, kvalitetnih, i sve bi pogledao. Života mi, ja, barem ja sam veliki filmofil, seriofil, kako se kaže to. Bitno. I ja sam, volim ove domaće sve da gledam. Dobro, ja ne volim baš... Dobro, da. Nešto me ne vuči igra sudbine. Ne mislim bukvalno sve, da. Jasno, da. Ali da. Ja sad se treba te pitam, šta ti misliš, zbog čega ljudi toliko vole Senke i Južni vetar? A dve različite su priče. Možda zbog različitosti ili zbog produkcije? Obe su serije bile šokić za domaću publiku. Jer nismo do tada imali to. Senke su prve počele, one su bile potpuno neviđeno nešto, to je naš onako tabu i ne znam sa kojom serijom da uporedim ovaj, tu seriju, to je prosto i produkcijski, vizuelno i kostim, čak Širan, mislim, da. Kako je napravio, i sve je to nekako dobro uklopljeno, muzika, dobri glumci, sve je ovaj, prosto zapanjilo domaću publiku kvalitetom. Tako da su Senke iz tog razloga. Ovaj, Južni vetar je prva, konačno, nešto da se desilo iz tog žanra. Mi to nismo imali pre toga. Mi smo imali neke pokušaje, nešto, polukomedije, neke, ali mi nikad nismo Bulevar, imali... Revolucija. Da, to je sve smejurija bila. Mi koji ovde živimo kriminal, koji smo izvod, mislim, Balkan, to je mafija do mafije, ovaj... To imaš svaki dan u novinama po pet scenarija da napiš. I ovaj, međutim, naši filmski stvaraoci nisu uspevali nikako da naprave nešto, a da je kvalitetno. Južni vetar je prvi koji je otvorio tu temu na pravi način. Surovo je, istinito je, iskreno je i, ovaj, i autentično je, naš, balkansko je. Naš, nije se pojavilo nešto sad kao imitacija nekog života, nekog Bronxa ili ne znam. Jasno, ja, nego je grunula Lepa Brena, ona pesma na bugarskom, svada, ludilo. To je to. I to ljudi su prepoznali, to su naši likovi, Baća, Dilea sa ulice, smešni, kriminalac, razumeš, Kapućino je taj samo dobri. Samo za Kapućina, prvo, fenomenalan naziv za nekog lika u nekoj priči, Kapućino, jer mi svi imamo neke svoje nadimke i kao, jedan od tih nadimaka izašao sad u seriju. Da. Znaš, mi imamo drugara kafić, ga znam. Evo, mini bar. Da, znaš, da. Sve to je kao Kapućino. Da li si imao neku drugu priču, se zoveš, ili postoji, jel? Jest, ima. Nisam ispratio Amidžića do kraja. Rekreativac je prvi nadimak. Pa tako je pisano. A kao, rekreativac? Da, napisan je kao, lik je bio, kad sam dobio scenario, ja sam čitao lik rekreativca. Tako su, to mu je nadimak. I kako ste promenili Kapućino? Međutim, ovaj, na snimanju, bukvalno, ja sam došao već na set, obuko, kostim, sve, i prvi moj dan je bio tamo kad nešto budžim, onaj Audi, a Biković dolazi onim BMW-om i kao, ej, gde si, mali?
I Biković kaže, e, gde si rekreativac? Šta radiš? I sad tu njemu je bilo kao nešto, nije mu se dopalo, nije se ni meni dopalo, nego ja eto, čutim, otko znam, ja, onako inertan. Pa da, kao nisam. Međutim, on ima tako slobodu da menja, da se buni. I kaže, ma nešto mi ovo rekreativac kao ne liči na realan nadimak, kao ko bi dao nadimak rekreativac, kao dugačko je. Jeste, istina. Jeste, istina je, tačno, dobro je to primetio. I nas trojica, Biković, Avramović i ja, Avramović reditelj, stojimo i Avramović gleda kao, pa kako da se zovemo, ja sad smišljamo sva trojica, sedimo bukvalno tu pred kadar. Moraš... Pred kadar. A ja imam onu kašičicu žvaćam kao i Avramović me gleda kao, ne znam, kapućino. Kapućino. I Biković kaže, može kapućino, odlično. I ništa, ja prihvatim, ok, mi je. Ja te zovu sad, kako ti zovu, Aleksandar? Pa svi me zovu sad kapućino. A kako ti inače nadimak? Gliga. Od Gligorić, da. Da, čudno da nisi Sale. Pa nisam Sale. Ili Aca. Saša me zovu, ono, porodica najuža. Da. Za njih sam Saša. Mene predraže. A Gliga sam, u Loznici sam tačnije bio Gliga. Gliga, oni kratko, da, Gliga ili Gligo, oni idu na ovo kao istočna Hercegovina, tako je. Sad u Beogradu sam otišao na A, znači Gliga, i to već traje, znači Gliga, svi me znaju kao Gliga, niko ne znam, ništa drugo. Ali sad šira javnost, kapućino. Gligo, nastavit ćemo mi ovo da imamo sad vremena, sad ćemo tamo do kanca, vreme ti je. Što da ne, hvala ti puno. Odnosno na nešto malo marketinga, malo muzike, uskoro najnovije vesti i odmah posle vesti se vraćamo u Lidl Super Jutro. Dobar dan ili dobro jutro, Lidl Super Jutro, popularni kapućino, kod nas Aleksandar Gligorić. Gliga, Saša za porodicu, za nas kapućino. Za sebe kažeš da si dobrica, ali uglavnom igraš lošeg momka. Koliko ti to... Pa to je, ja mislim, zbog... To, vi ste glumci, vi ste čudni. Pa da, pa znaš kako, interesantni su ti loši, pa umem ja da budem i loš. U kom smislu? Pa umem ja da se naljutim, da se razgoropadim, na nepravdu. Da se pretvorim u Jordana. Kad me neko naljuti. Ali, pa znaš kako, malo i ta fizionomija, malo ta nosina, malo te oči, obrve, znaš, onako glaščina ta, i onda to onako ljudima deluje onako na prvi pogled. Par dece da se držu tu školu glume, par dece... E, da, dece držu to. Par dece mi je svugde, po celoj Srbiji imali smo možda i najveću školu glume u Srbiji. Je li imaš nekog učenika koje... Jako kratko je bio kod mene, kod nas, u stvari, ovaj dečko što glumi u Kralju Petru, onog dečaka, Vujić, da li je on Dušan, Dejan Vujić? Najmlađeg? Da, mali onaj. Da, on je jedan od... Bilo je dosta dece prošlo kroz tu školu i par dece mi je reklo, mi smo se vas jako plašili. Dobro, imaš tu pojavu. I onda su me zavoleli, znaš, kad me upoznaju, onda me vole. Ali ima nešto, verovatno, u toj pojavi, znaš, onako malo, tako širok sam. Ne znam nija šta je. Uglavnom, to, reditelji me tako, znaš, ono, već, evo sad i u pozorištu igram. E, gde igraš, šta igraš? Na Terazijama predstava Crni lepter u čast U grupe. Aha. Na temu U grupa. Zanimljivo. Njihove pesme i to, jedna priča o mladom bokseru koji neće da boksuje jer mu je najbolji drugar poginuo u meču i ja sam neki tajkun Makedonac koji hoće da ga vrati u boks i da mu namesti pogibiju. Srpski Roki. Da. Tako, taj neki fazon. A blok 27? A blok 27, tu sam pozitivac. Tu si dobar, dobar dan. Jeste, tu sam dobar. Tu sam taj inspektor Antonijević koji uleće u tu sumanutu priču o detetu koje je zakopano u temelje Novog Beograda.
interesantna jedna pričica, teenage horror, onako nismo to imali, to je jedan da. Onako interesantan žanrić bio. Dobro, sekao si pola kose i brade? Jesam, tu sam se secnuo. Pa to da, nismo ni završili to sa bradom, nisam ja nešto sad kao da neću nikada se obrijem još išom. Zapravo ja i želim sad da skratim kozu, evo čuvam ovo sad za senke treći deo. Sad ponovo se ne štucujem bradu. Hoću da budem baš bradat sad u trećoj sezoni. Dobro, da, ali zanimljiva si pojava, moram priznamo. Hvala. Sa kosom i bradom, da, i dobro ti stoji. Hvala. Tako ti kažu ove, ja se nadam da su žene. Milica je dobro, da, glupo Hvala. Je bilo da Vladimir to kaže. Hvala, ali, Milice. Ali okej, koliko treba da je opereš i osušiš? Pakao, brate. Šaoma neka. Pakao. Svaki dan, kad imam snimanje, moram svaki dan da perem kosu. Ko ima dužu kosu, ti ili čerka? Ja. Ja imam najduži kosu u familiji. Dobro. Da li misliš da je tvoj, da te baš ta kose brada izdvaja od svih ostalih? Ima dosta. Fizički izgled u glumi ima dosta uticaja na izbore, i na uloge i na tu, kako kažem, primećenost kod šire publike. Dobro. Moram opet da se vratim na početak pa da se bacim sad u sadašnjost. Ranije si rekao dok si studirao pozorište svaki dan, film, kako sada, da li ideš u bioskop, da li te interesuje uopšte ova kinematografija strana sada, da li gledaš blockbustere ili gledaš neke druge kao tvoje kolege, stalno nam preporučuju neke argentinske, španske, brazilske filmove, ili si ono old school? Totalni sam seljak, pravo ti kažem, što se tiče te umetnosti postao. Niti idem u pozorište, niti idem u bioskope, niti, baš kad je neka preporuka, treba ono nekoliko njih da mi nešto preporuči i onda da mi skrenu pažnju, da vidim da su oduševljeni ljudi čije mi je mišljenje relevantno, da, i onda odem i pogledam to. Ali si u onom gasu pratiš fest, da pratiš... Ne, ništa. Oskar i to? Ništa. Pratim uglavnom dokumentarce po YouTube-u. Zanimljivo. Ne pamtim naslove, ne pamtim imena, reditelja, glumaca, viš ništa, potpuno sam sve... Potpuno si normalan. Pa vajde, to ide s godinama, nemam pojma, sad već mi je skoro 50 i, znaš, zasitio sam se i sa tim i nisam. Gledao sam sad ovu dodelu Oscara, recimo. To sam, ajde rekao da vidim, a ne znam zašto to gledam. To mi je kao ova Eurovizija isto, da, bukvalno, znači, ne, ko vašar neki u Šapcu, znaš, ne, uopšte nemam nikakav odnos prema tome kao da je to neki, nešto, gledam ovi ljudi dođu pa plaču, mama, evo mi Oscara. Razumem, to je meni sumanuto, meni taj svet deluje kao... Carevo novo delo. Da, znaš, ono, kao, šta vam je ljudi, koji vam je đavo? Kao, dobio si nešto, uglavnom je to nešto ispolitizovano, vidim da tu ova duboka država burgija, nećemo o tome, znaš, nešto mi je sve to namešteno, sve mi je to nešto politički korektno. Ja sam, recimo, pogledao sam film koji je bio nominovan za nešto, već ja sad nemam pojma zašto, nemam pojma ko je režirao. Dobro. Ali je bio na RTS-u pre dodele Oscara. Nije Parazit, nije. Ne, Trougao tuge. Aha, da. Trougao tuge. I tu snimim čoveka, vidim da je s Balkana, igra nekog Rusa, bogatog, koji trguje đubrivom. I oni su na nekom kruzeru i ne. I ja vidim da je naš neki lik. Pretpostavljam da je Hrvat jer ga ne znam, jer, a baš zvuči ovako priča naš engleski. I rekao, gde je ovaj, da li je Bugarin, da li je Hrvat, da li, ko je rekao ovo, a poznat mi je, znači. I vidim, Google, ovo ono, Zlatko Burić, on živi u Danskoj, čovjek, inače iz Osijeka. Hm. Izvalim da je on meni, i znam ga iz još jednog filma, bio sam oduševljen, hrvatski neki film sam gledao, isto nemam pojma kako se zove, otac i sin, pa nešto, sin se ženi, pa su na nekom ostrvu, zaboravio sam sve, nije bitno, ja tako pamtim samo neke sekvence i emociju, i da je neko dobar, i setim se da je on bio sjajan, da sam bio oduševljen njime, njegovom glumom u tom hrvatskom filmu, i da je to on
I znam, kolega mi je rekao da, da se zove Zlatko Burić, da je njemu on isto ono idol, razumeš, ono kakav je lig. Nenormalan, znači zapamti Zlatko, Zlatko Burić, Burić je baš i pogledaj, i pogledaj Trouga od Tuge, znači lik je nenormalan, znači Pavle Vujsić. Nevjerovatno. Taj nivo. Zanimljivo. Car, obzirom... veliki pozdrav, želim da ga upoznam. Eto, kaže, to, taj film se zove Comic Sans, ne znam, neko nam piše, ali nije ni bitno. E sad, rekao si idol, da li si kuklinac imao idole kod nas? Od glumac. Pa, onako kao i svi, znaš šta, prosto, prosto su me svi oduševljavali koji su dobri. Nisam nešto sad specijalno, onako. Da volim sve što volim. Pavle Vujsić mi je onako uvek prednjači, on, da mi, je, on, da ga baš on mi je, jes, da, on mi je onako baš, baš mnogo interesantan i dan danas. Ovaj, ali ne u nekoj meri da sad imam njegove postere i majice i da nešto želim da budem on. Nisam pravda znao da ima poster Pavle Vujsić i majice, ali okej, ako ima nabavit ćemo te, ti pošaljamo na adresu. Okej, posljednjih nekoliko godina snimljeno dosta filmova i serija. U kojoj meri hiperprodukcija, ako se to tako može zvati, utiče na kvalitet filmova i serija, mada mislim da nam je kvalitet dosta podignut kad neko hoće da odradi. Podignuti kvalitet, kako nije, nismo mi ovo, ljudi se lako naviknu, znaš, na nešto što je dobro i ove, sad se to već podrazumeva, znaš, i sad postajemo ozbiljno kritični prema domaćem programu, mi zaboravljamo da do pre 6-7 godina nismo imali ništa sem onih nekih fake serijica, stižu dolari, nešto je taj, taj fazon, razumeš, ovaj, to je bio naš maksimum i to se je repriziralo u nedogled, Koprivnjaču. Da, jako je teško bilo, pojavilo se Selo Gorija, Baba se češlja, što je bilo okej, onako za široke narodne mase, za taj ruralni deo ovaj, publike. Oni su imali ovaj, i treba da imaju oni ono, nešto svoje, jeli, što, u čemu će da se prepoznaju i što će da im bude zabavno i smešno. I ima i taj moment te razbebrige neke i zabave. Svaka ta umetnost nije to samo nešto što treba, nešto, ne znam kako da nas edukuje i da nas promeni. Ja, ono, sve, odavno mora da bude, ma ne, to mora da bude i zabavno i interesantno ljudima kad dođu s posla uveče nedeljom da ono večeraju i da se izvale svi po kaučima i trosedima i kao da, nekada, da, tako je, i da gledaju nešto što će da im prija, neka pričica da će da se uvuku u to i da to je normalno i tako i treba da bude. Međutim, to nama je to nešto nije išlo godinama, nismo imali to. I onda se pojavilo tako, pa Senke, pa Južni vetar, pa ne znam, nije... Crna svadba. Ne znam tako, si gledao. Jesam, kako ne, fantastična serija, fantastična, pa onda Kalkanski krugovi. Da, već. Pa i ovo, znači... Tajna vinove loze. Dobro, sad, ne moramo sve da nabrojim. Umorao sam. Da, pa Igra sudbine, pa... Pa da, Igra, neću, ne, tajna, ne sam... Tajna zakopanog. Da, da, ne smem, uopšte ne smem, zato što ima mnogo dobrih, ali ima i nešto, jel mi je ima, naravno, pa ne, ali znaš šta, i to treba da postoji. Sve treba, ja uopšte ne pljem ništa. Ne, znači, ne, niko sve, ne pljuje ništa. Sve treba da postoji. Jedan... Hiperprodukcija je učinila da imamo sada na tržištu i paradajza, i krastavaca, i luka, i belog luka, i peršuna, izvolite ko šta želi. Jeste, ali... E sad, možda malo ima više peršuna. Znaš, možda malo treba više paradajza. E, to, tu je sad. Ali i na kraju krajeva, ja hoću da kupim da i paradajz i peršun, na kraju odem u Jakovo kod jedne žene, kupujem, znaš, ne ovaj, spijace, razumeš me. Da. E sad, pitajte, ja moram neke stvari pročitam tebi. Pričao si o lotu izvlačenju glumaca. Da. A jedan Vladimir te pita, konkretno tebe, da li u tom lotu izvlačenju glumaca ima nameštanja? Nema nameštanja. Nema, ima nameštanje u smislu da svako ima neke simpatije od tih producenata i reditelja prema određenim glumcima. Da li misliš da pogreše neki put kada izaberu? Pa pogreše mnogo put. Da li se kaju ili su oni tvrdoglavi? Ne, to je to. Češće su tvrdoglavi. Da. Češće su tvrdoglavi i to je to, kao hvale glumce, a mnogo puta su pogrešili. Meni dođe nekad,
Mislim da imam dobar osjećaj za to da otvorim casting agenciju, da se ja bavim time. Ne moram da igram ja. Znači, samo da ja izaberem da napravim podelu. A podela je pola posla. To je poznata stvar. Podela... Pola rediteljskog posla je podela. Podela čega, izvini? Glumaca, aha, da. Aha, okay. Da napraviš podelu, da napraviš tim glumački. Ti kad napraviš dobar tim glumački, pola posla si završio. Da, već zanimljivo, niste o tome nikad... A kod nas to nekako ideja je doće mi, ovo će mi, i tako, mnogo je nas glumaca napravljeno u poslednjih 20-30 godina. Ali ima mesta za sve vas, mislim, o tome se radi. Ima, znaš. I svako je našao neku svoju mericu, neki svoj žanr, svako se uklopio, neko će u mjuzikle, neko će u sapunice, neko će u akcione, neko radi ove trilere, znaš, svako ima svoju neku pričicu, nešto nas i vodi, nismo mi sad sve to sami ni birali, koliko ja verujem u to da svako ima neku svoju sudbinicu, gde će, šta će, kad će da bude, s kim će da se upozna i... Tako lepo prodaš, kupeš sudbinicu, samo male, kratke reklame, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro, imamo, stiglo je neko te pratio negde u životu, čini mi se, pa je htio da pita da se, kako je rekao, htio si da se ostvariš, čekaš ulogu koja će te podići i koja bi to uloga bila ako možeš da biraš, to ćemo posle reklama. U kom žanu bi voleo da se oprobaš kao glumac, koju bi ulogu voleo da odigraš? Samo nemoj da mi kažeš Hamleta ili nešto, ili kaži. Ako... Može i Hamlet, ali pa vidi, imam neki... Car Lazar. Neki, da, recimo. Ali znaš da bi ti stajalo, taj neki vitez. Pa jezda ga, već čujem da ga jezda igra. Ali nema veze, eto tako nešto, recimo. Jel ima još mesta, mislim, na konjima? Da, nije počeo još da se snima, ali mislim da su ono s tom podelom... Ja se stvarno nadam da će biti bolji od prvog dela. Pa ne, mislim, onaj prvi Šotrin, to je snimak priredbe. Da, Šotra. Ali mi smo toliko, to je toliko bezobrazno da smo mi zavoleli to. Jasno, da. Znaš, Žutić kao car Lazar. Fenomenalno da se borimo, jasno je sve to. Da li ću sutra poći na Kosovo, ja ne odlučujem po tome kolika je snaga neprijateljskih vojnika. Već po tome koju svetinju brani. Tačno je tako i priča sa Lazar. Nijemo snimak mi, znaš, nego ne sme ga pustimo. Neverovatno. Dobro, sem pored konja, da li bi mogao da igraš komediju, da li bi mogao... Kako ne, to bi baš volio. Ali mislim da je to najteže. Jeste, kako ne, ali tu je, veliki je posao tu kod scenarista i dramaturga. Znaš, oni su tu najbitniji, tu nije toliko do glume. Tu, ako je loše napisano, još ako se loše režira, nema tog glumca koji to može da... Pogotovo na televiziji. U pozorištu gluma... ima mnogo veći uticaj. Ako nema. Glumac je na sceni nekako suvereniji i agentivniji, da kažem. Glumci u serijama mnogo zavise od toga i kakva je muzika. Znaš, ti doćiš odglumiš perfektno, a te snimio iz pogrešnog ugla. I upropastio za montažu. Pustio neku muzikicu u pozadini. Da, montažite, napravili, uzeli ti loši neki dubl. Ali gledaš sebe? Gledam, da, obavezno. Jesi zadovoljan ili nisi? Mogu sam ovo bolje, mogli su bolje da ne snime, mogli su. To kad mogli su, moglo je bolje, tu sam onda jako razočaran, ali uglavnom sam zadovoljan, pravo ti kažem. Uglavnom sam zadovoljan. Pa dobro, jasno sve. Takav si čovek, vidimo i kroz priču, narodski, ne znam šta ti kažem, da. Stvarno da ti želimo da ono... Nemam pojma. E sad vidi, kakve filmove ti uopšte voliš da gledaš? Ne biram, nisam ja... Nemaš taj žanr? Nemam žanrovski, nisam žanrovski isključiv. Nikad je muzika u pitanju, nikad je film u pitanju, nikad je literatura. Horore? Zavisi. Pa ako je dobar, znaš šta, volim recimo, kad sam bio mali, voleo sam horore... Pa sviđa mi se sad opet ja sa naslovima, znači... O čemu se radi, pomoći ti? Evo, najnoviji horor koji mi se svideo, poslednji koji mi se dopao, je
mrtve duše ili kako, Nicole Kidman. A, da, da. Sa decom. Da, da, ono, u stvari se dešava, i, žive u onoj kući. Da, tako da. Je, tako je. Uf, tako. Dobro, to je. Eto, to mi je, recimo, odličan horor. Dobro, da, to može ja da takve se... volim. Da, to ne može da se... Ne volim ovo motorne testere, pa... E, deca nisu normalne. To... Evo, imaš čerku, mislim, slično su godište. Da. A moj, posljednjih 5 godina, koji idemo u bioskop, šta gledate, gledamo to. Gledamo neku časnu sestru, koja ubistva neka nešto tu klanji to. Konstantno. Nikako da pogledaju komediju, dobro. Mada se ja svog stvarno navukao, prvo sam ga navukao na Kralja Petra, Zaspanka za vojnike, onda je tako negde ušao u tu priču malo istorijski, gledaju Marš na Drinu. I, ovaj. E sad kad smo kod starih filmovima, koga bi volio da glumiš u filmu Walter Brani Sarajevo? Pa, Waltera. Da, da. Ne, ja uvek maštam o tim glavnim, to nikako mi se desi. Ali, dobro, da, vidi, pored Waltera imao si i ovoga. A dobri su možda i ovaj Rade Marković, što je igrao... Vazak te peri kao da ne bogovi. Da, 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 to je isto, Rade Marković. Kemo Stine, da. Je jedan od uzora. Dobro, da, koga bi, ovo sad sve pitanja, ovaj, ko to tamo peva? Ko to tamo peva? I da, verovato bi to bio glavno. Bi bio Pavle, Mirko, Pavle Vušić. Pavle, Pavle Vušić, znači to je najpre, mada je zanimljiv i ovaj Bata Stojković, Germanofilovoj. Fenomenalno. Da, da, da. Kako to je film? Majestralno sve, to nema, to nema greške. O maratoncima? U maratoncima? A možda ovo Zoki Radmilović, to je... A, Billy Piton. Billy, da, da, da. Negde ste mi pretpostavili da ćeš to tako nešto da odgovoriš. Da, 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 možda. Daj. Dobro. E, sad pazi, vidiš da mešamo teme iz teme na temu, ali pričamo kao smo u kafiću. Tako. Tako je. Ti si, inače, voliš kučić. Obožavam, da. Cijel život imaš kučić. Pa, od 10. godine. Tad sam se inficirao, ali ozbiljno sam se vidio, nije ono volim, nego... Šta znači inficirao? Pa, krenuo da kupujem časopis Zov. Nismo imali, nismo imali u, deme, nismo imali u to vreme ništa drugo, nije bilo ni internet, ni ništa, ništa, ništa. Znači, Zov, samo brate, Zov, gde si ga iskup? Zov, brate, ja sam kupovao, ja sam išao, znači dođem ispred trafike. Znači ipak se prodavalo. Bro, kako nije, brate, znači dođem, on izlazi petkom, svaki drugi petak. Međutim, često izađe i četvrtkom, a nekad se desi i sredom predveče da izađe. I ja idem oko trafike, razumeš, i kao, znam gde stoji. I onda kao, ili izašao, nije. I onda u četvrtak utičim odmah ispred trafika, kao, gde je. Eto, tolika je ta obsesija. A tamo imaš 2 stranice o psima, možda. Sve ostalo su kokoške, zečevi, konji. Jasno, sve je. Na, i imaš one oglase, ja sam oglase čitao kao da čitam Bibliju. Znači, meni su oglasi, ono i prodavanje pase, znači, kao, jao, pa šta ima? Pa onda neki oglas ima i sličicu, ono kao centimetar da, sa 2 centimetra. Sad ne možeš da uveličaš. Ja sam to secko, pa sam lepio u sveske, pa sam knjige sve pokupovao o psima, išao na izložbe odmah, već ono, sa 4. i 5. razreda, ja sam počeo da idem, ono, kažem ti, do Beograda, dođem na izložbu pasa sam, odem u Sarajevo, odem u Novi Sad, obavezno. Znači, da gledaš ili si vodio svog? Da gledam, nisam imao ja para, ja sam imao neke terijerčiće tako bez rodovnika, ovo ono, skupljao, pa sam otišao na more, kad sam bio 8. razred, i nisam ništa kupio, ni jedan sladoled, ni jedan sok, ništa. Da, nego sam sačuvao ceo, samo sam Zov kupio. Zov sam kupio na moru i sačuvao sam džeparac i kupio prvog svog rasnog psa s pedigreom, to je bio irski seter Bond. Bond. Da. I onda i posle njega sam imao Dobermana i onda sam prešao na ove pitbullove, bulterijere, ovo ono, to mi bilo i sad opet imam Dobermana i Jazavičara. Ja moram sada da ti kažem, ja sam jednom u životu kupio Zov, sada da me lupiš maljem, ja ne znam zašto, da li sam morao sam kupio nekome, sebi nisam sigurno, ja ne znam šta bih kupio, ta. Sad te pitaju ljudi, vidiš, ok, preporuči nam kuće za kuću, psa. A to je kompleksno, sad ste me udarili u temu, pa, koju mogu da, radim, mogu da pričam o tome Jovan. Sad 4-5 sati i evo, imamo vremena, ne toliko, ali ne mogu da dam, jer moram da upoznam Jovan ili Jovana. Evo ga, da li, šta misliš o Maltezerima? Tu sam te čekao i ja ću da ga pitam. Maltezeri su to su i beli, da? Jeste, oni su dobri zato što se ne linjaju, nemaju te mirise i to, i zgodni su tako za dame koje, koji nemaju nikoga previše vremena za
izvođenje, jer taj pas nije zahtevan u smislu da moraš da... Ali ja ne obraćam previše pažnje na pse koji su slabiji od mačke. Tako da ne, nisam relevantan sagovornik. Za zato što sam ja odlepio. Znači, gdje god poglas imaju to kuće, brate. Zato što je lagan, lagan je zadržanje, znaš. Ti mali psi su mnogo lakši zadržanje. Ovo je ozbiljna priča. Znaš, njega može da... On, ako te ujede, ne bolite ništa. Ma... Ne možete povredi. A ovo je već ozbiljna priča kada imaš... Šalju mi, kao da me mrze, slikima koko, okej. Okay. Svi su koko i leo, brate. Znači, nevjerovatno. Ja sam rekao, ako kupim kuće, mislim kupim u domim ili već, kupit ću kuće. Koje možda mi vrati lopticu. Da, i imam ime za muško. Zvaće se Tebra. Tebra. Dobro ime. Da, mi čerka prošla tamo 2-3 godine i viče mu Tebra, dođi vamo. Pa dobro, nema, ime, ja, dobro ime, bravo. Tako da mi je to otprilike želja. Da, možeš, jel imaš neku viziju koje kuće možda preporučiš i kad se kuće uzima kao štene ili kad se udomljava? Ma nebitno, znaš šta, bitno je samo da porodica ima vremena, da pas nije dugo sam kod kuće, moraš, obaveza je, velika je obaveza. To je za nas fanatike. Previše je postalo popularno. Ja uopšte ne želim da promovišem više da ljudi nabavljaju pse. Ja ne želim da ima ovoliko pasa po gradovima. Mi smo zamenili, da imamo taj neki čobanski instinkt, verovatno svi u sebi, neki gen koji nas tera da budemo sa životinjama, i ljudi su sad izvalili da je jedino što možemo da imamo u gradovima pas, eventualno mačka, i pomama je prosto krenula. Druga stvar, pri nedostatku vremena za decu, jer i pri toj emancipaciji žena, shvatilo se i to da i pas, da pas lepo zamenjuje i decu. Znaš, to mnogo, dobro, nema, lakše ga je odgajiti, znaš, ima, znaš ono sad i već pogledaj klipove, pogledaj društvene mreže, ono, žene sve kažu mama psu. Evo, dođi da ti da mama. Da, znaš, ne, samo sam to, ne sam mi dario flash. Tako da, znaš, ima i to, to je sve prirodno. Ništa ja to ne pljujem, nego samo kažem, znaš, to je Ja pljujem, prosto su, ne, okej, ali to prosto se to dešava. Ja to samo primećujem da se to dešava. Da, i onda se stvorila gužva velika sa tim psima, mnogo je pasa. Ja kad izađem sa svojim psom, ne smem da ga pusti, ja imam dva. Ali ja sam taj fanatik, meni morate da oprostite, jer ja sam taj od 10. godine koji kupuje zov. Ja nisam pre 10 godina počeo da se bavim time, jer su i svi nabavili psa, nego ja sam taj koji mora da ima, da je u svemiru, ja bi vodio neku lajku gore. Da prosto ne mogu bez toga. I ali kad izvedem se, ja imam problem jer mnogo je pasa okolo, i onda sad neki su socijalizovani, neki nisu, neki su vaspitani, neki nisu. Previše je i tog nekog ženskog principa u tom gajanju pasa, previše popustljivosti, previše se oni smatraju kao neki anđelčići. Zaboravlja se da je to životinja koja ima očnjake, predator, koji ima namenu. Svaki pas treba da ima namenu. I pljuju se ovi rasni psi bezrazložno. Zašto? Eto, navodno, to se kupuje, to je pomodarstvo, ne znam, a ovi jadni mešanci, oni su... Čekaj, ne, stane, rasni psi, okej, da, ne znam, rasan pas je Doberman, da? Tako je. Jeste. A kupe, gledao sam, skoro sam kako se zove taj pas, nešto, 2000, 3000, neki, ne daj Bože... Pomeranac. Taj. Špice, onaj mali. Taj. Brate. Nejasno mi je život. Ja sam mislio to ide u paketu uz grudi i usta. To, znaš, kao kupiš prašak, dobiješ telefon. Da, ali da. Ne, vrati, kuće košta. Pa kažem ti, znaš, pa, ne, ima to i uvek bilo. Pojavio se film Lesi se vraća kući. Razmnožili su se škotski ovčari, Lesi, koliji. A piše Hundi, piše Mile. A da, pa nemački ovčar. Pa se onda Rintintin je promovisao u tom filmu nemačke ovčare, onda je bila pomama za nemačke ovčare. Pa 101 Dalmatinac je izašao, igrani film. Da, jeste. Onda su 90-ih krenuli Dalmatinci masovno. Pa Badi, pas, košarkaš, krenuli su ljudi retrivere da razdržavaju. Retriver i Labrador da su ozbiljno dobri psi. Oni su super psi. Retriver,
onako, ovi labradori recimo su jedni od najboljih pasa. Bolje ste pričali, bolje ste pričali o Kučićima nego o glumi. Pa evo pričamo. Jasno pričamo, mala kratka pauza, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super jutro, ulazimo u ciljnu ravnininu, popularni kapućino. Lagano dolazimo do kraja puta naše ljubavi, Aleksandar Gligulić alias Jordan ili ti kapućino, kako zoveš u bloku 27? Antonijević. Inspektor. Inspektor Antonijević. Jasno. Šta sebi glumac ne sme nikada dopusti? Znaš, šta sam se uzbiljio, znaš? Kao sam je sad. Kao sam varuo cet, ma da, ma umem. Pa isto koji svi što ne smije sebi da dopuste, a to je da bude ne čovek, da bude... Da bude... Kenjara, da, da kažem. Ako smem tako da kažem. Ideš u kafanu? Slabo. Ne, slabo. Pa idem, znaš kao, idem poslovno. Pa si bojem? U duši, da. Ali ovaj, izbjegavam, znaš šta, slabo podnosim amurluke. Znaš, to je, jasno se. To mi je. Da li si gledao kad smo kod mamurluka, mamurluk u Vegasu? Nisam. Nisi. Znaš da ti preporučujem taj film? Jel? Da. I iznenadio me. Ko igra to? Šta je to? To je komedija, momačko veče u Vegasu, ali ne klasična američka komedija kao da smo i mi pisali. Aha, aha. Znači, verujem. Dobro. Topla preporuka za film. Okay. Od A do Š, čak se mislim sam dva puta doživao. Ne, bez zezanja. Topla preporuka za film. Ima ga, gde hoćeš, stariji je, mislim, ima 10 godina. Aha, aha. Za uživanje. Cool. Odlično raspisana, ali to nije. Koje kvalitete po tebi treba da posjeduje dobar glumac? Sem brade i kose. Pa mora... to se nekako rodi, znaš, i ovaj, taj talenat za to uživljavanje. To je ta neka igra koju mala deca imaju kad zamišljaju, kad češljaju barbike, kad se igraju onim autićima, kad se igraju rata. Znaš, u toj nekom filmu, u toj nekoj bajci treba da zadržiš mozak, da ti ide u tom pravcu, da ti igra bude takvo zadovoljstvo i da toliko veruješ u to. To je bitno, to je deo tog talenta. Posle na akademiji učiš neke zanatske fore, moraš dobro da govoriš, da znaš taj neki književni, dobro, da ne moraš da se mučiš. Ja nadlučujem po čemu ćeš biti. Da, to. I hod i taj scenski pokret i znaš, to se sve uči sad, neko više, neko manje, ali presudno je to da ti se veruje. To je presudno. Bez toga ne vredi ništa. Možeš da budeš super u zanatskim tim delovima tog posla, da lepo pričaš, da lepo hodaš, ali ne vredi. Mi ti verujemo. Ok, važi. I kapućino, lik, evo vi što malo prešto smo pričali, svako u društvu ima kapućina, to je definitivno da. Čovjek koji će zortake da uradi sve, da, ne busa da. Se mnogo i hoće da šeruje, šta god da šeruje, da deli verovatno. Da, šeruje, da, šeruje, da, da, pa da. Da deli. Tako da ti mi verujemo, o tome se radi. Hvala. Da, sad si mi malo koncepciju pomutio zbog, ali verujem da ovo znaš. Da li imaš top 5 domaćih filmova s koje si odrastao i koje bi mogo da gledaš iznova i da li postoji film koji je kapućino ili ti Aleksandar može pogledati kad god hoće, da li je to strani ili domaći? Pa ima ih i više od 5. Daj 10. Jednom sam, sastavljao sam te liste negde. Sam za sebe? Ne, neko mi je to tražio iz nekih novina ili ne znam gde. Negde sam to, sećam se da sam na prvo mesto stavio, ali to se, znaš kako, nekako se to i menja, ali mislim da je ipak ovaj Lepa sela, lepa gore. Interesting. Možda je najbolji film svih vremena. Kod nas? Naš, domaći. Da, iznenađujući. Mislim da je taj film pobedio, on je toliko toga, ne, gledao sam ga kod kuće nekoliko puta. Pa recimo, sećaš li se Dolly Bell, Kusturičin je isto maestralan, to znaš kad pogledaš, pa ovo majstori, pa onda ovaj Gluvi Barut, ratni jedan film. Da, Gluvi Barut je, da, jako zanimljivo. Tu je toliko toga, onako u potekstu, toliko je taj naš mentalitet balkanski izvučen, pogotovo u tim ratnim vremenima, i cela ta atmosfera i ambijent.
To je fantastično, recimo. Pa dobro, ovi klasici, naravno, ovo, ko to tamo peva, Walter, Maratonci, to naravno. Partizanska? Sad ne znam, sa tim partizanskim nisam... Partizanska skadrila? Nisam nešto oduševljen tim partizanskim, ne. A ne znam, meni je ovo zvuk. To su onako, znaš šta, ja cenim te partizanske filmove, oni su žanr za sebe, oni su naš western. Da. Kao, Amerikanci su imali western, mi smo imali partizanske. I oni su to jako lepo uradili i ima to, ima divnih filmova, Sutjeska, ne znam, Neretva, ne znam, nije. Isto kao u Južnom vetrovom, dolazi Richard Barton, tako je, naš, tako je, tako je, Franco Nero, tako je, tako naš je, ovdje, da, ipak ne, ne, to je bilo, to bre, dizala se cela JNA za par kadrova. Da, ja sam često gledao neke anegdote, da li na Discoveryu, baš ovaj... Imaš na Discovery o snimanju Sutjeska, gdje je bio Richard Barton, Sutjeska, tako nešto? Ja mislim da Sutjeska, jeste, da. Ovaj, da Tito nije vidio neku scenu, nešto se zapričao, pa je ponovo. A ono, Bog oca, ko što, znaš. To ajmo sad svi tenkovi, ludilo, sve ludilo, živo, ali Tito ludilo. Dalje je palio Tompus i nije vidio i kao... Da. Ali da. Eto, vidiš kako smo mi u to vreme nekako svi su bili... Znaš, ja sam recimo tamo u Loznici živeo u vreme kad je radila ta fabrika Viskoza. Pričamo o tome koliko smo nekad svi bili mirni i tolerantni, sve smo prihvatali smo sve, a koliko sad kritikujemo sve živo. I, da, i svi smo nervozni, tad nije bilo. Da, da, ne, tad je sve super, Richard Barton super, kako je odigrao, super. Richard Barton alkoholičar, jedan, ništa specijalno on nije bio, razumeš. Kao, znaš, ajde kao, Tito nikakav predsjednik nije bio, razumeš, ono, upropastio nas je, znaš, ali kao super Tito, plaču svi kad je umre. Viskozu napravili tamo i to uzvodno od Loznice, znači u gradu, maltene u predgrađu, uzvodno. I ide crna reka, uliva se u Drinu i do pola, ja kad sam bio mali, sa naše ove strane gde je Srbija, je pola crna Drina, a tamo je zelena prema Bosni. Crna kao nafta. Viskoza, šta? Smrdi vazduh na sumpor, na ona kuvana jaja. Znam. Pa kao, to su naše plućenca male, to u mojim plućima je to. Da. Kad je to crklo, 90. Znači ja sam nekih 17-18 godina to udisao. Niko reč nije rekao. Čak i do pre par godina stajao taj neka kiselinčina, nešto, ne znam nija kako se to zove, nešto što može u sekundi da procuri i da pobije celu Loznicu ono za pola sata da nema ni jednog stanovnika. Znači, to je stalo u nekim rezervoarima, onako u srušenoj fabrici, potpuno neobezbeđeno. Znaš, tako su isto i filmove, znaš, posmatrali, sve je super, super, sve je lepo. Pojavi se Ljubiša Samardžić, pojavi se, ne znam, nija, znaš, sve je lepa priča i svima lepo. E sad, šta god se pojavi, mi smo skloni da popljunemo. Da, mi nas, ma ništa nam ne valja. Da, ma nema, da. Ne, niti ali nije damo tačno da ne valja. Znaš, imaš sad isto divne glumce, fantastično. Za kog našeg mladog glumca gost može da, malo, znaš, nisam dobro. Pono ćore, pa dobro. Nišanim. Ajde. Za kog našeg mladog glumca gost može da kaže da je van serijski talenat? Andrija Kuzmanović. O, burazir bio nam je ovdje. Andrija Kuzmanović je, po mom mišljenju, jedan od najboljih glumaca svih vremena. Ozbiljno? Da. Mi ga volimo. I dobar mi je drug, ali ne zbog toga. I meni. Imam i druge, dobre drugare. Ima i drugih, da nije jedini. Da, ali ovog se izdvojio, okej. Njega sam izdvojio, njega sam baš zapamtio, baš ga posmatram, izneo je velike uloge i u Senkama, ovim drugim, zapanjio me, bukvalno. Recimo, Tom je imao najmanju ulogu, ali najluđu. Ma, ozbiljan posao radi, dečko. Ozbiljan posao. Svaka čast. Ja moram sad se vratim sada, pričali smo o tim filmovima. Da li znaš za informaciju da kom je ovaj Rade Šerbiđi, ja glumio Četnika, ne mogu sjetim. Kad su im rekli da nekom selu kraj Valjeva, da treba da im trebaju statisti za Četnike, su rekli da ćete mi da ponesemo naše uniforme ili imate vi. Znaš kao, to je jako. Izdvojio si Andriju, sad jedno pitanje, bio si i držao si te školu glumom. Šta bih rekao mladima koji žele da se bave glumom? I pitanje za tebe, šta bi sada rekao mlađem sebi? Koji bi mu savet dao? Ovo je pitanje slušalca koji bi savjet sam sebi dao, a kojim, šta bi rekao mladima koji žele se bave glumom, pitanje naše dušice.
Pa, mladima koji žele da se bave glumom, mogu samo da poručim da 100 puta razmisle, da 100 puta izmere ovaj, da li stvarno to žele, da vide da li je, ovaj, to je ona, ima ona slika jedna, pojavljuje se često na društvenim mrežama, pa kao ono uspeh, ona santa leda u nego, pa kao uspeh viri gore malo kao, ovaj, malo ti fali. Da. A dole je trud, onaj, ono gromada, ona, znaš, ono, treba mnogo truda i strpljenja pre svega i, znaš, mislim, mnogo je to vremena kad se ja pitam, znaš, kao čemu sve ovo, da li ja ovo treba da radim, znaš, pa nemam para, pa pozajmim, pa ovo, svašta sam ja prošao da bi opstao kao glumac, da bi se bavio tim. Dobro, imaš podršku porodice, to je jako bitno. Pa imam, da, imam podršku porodice, mislim, najbitnije je da imaš svoju podršku. Pa da, dobro, da, sam da, sebe kada da, bodriš, to je nešto najjače. Da, da znaš šta hoćeš i da znaš kako da to realizuješ. Da, mislim, u nekim momentima sam, znači, sam radio i druge poslove. Da, kao poštari, da, pa svaka čast. Ovo da, me poslije kao si u Los Angelesu. Do, pa do, dođe pauzica, razumeš, i ovaj, mora se živi od nečeg. Ostaneš roditelj, znaš, ono, kad si roditelj, nema izgovora. A šta bi rekao mlađi Aleksandar, kao ovi s RTS-a, u stvari stariji Aleksandar, mlađim Aleksandar? Pa rekao bih mu da ipak proguta knedlicu i pozabavi se pozorištem. Nisam to mogao, znaš šta, pravo ti kažem, nisam ni siguran da li bi mogao, znaš, prosto tu negde gledam da li sam pogrešio, da li nisam, znaš, što sam izbjegavao to pozorište, ali ovaj, nisam siguran da li mogu, da li sam sposoban ja sve, znaš, za raznim ekipama. Ali neverovatno je da koliko si iskren u tome, znaš, sam sebi si priznan da ne znaš da li bi... Pa ne znam da li bi mogao, znaš, mislim, nezgodno je, znaš kako to kad radiš sa ljudima, pa mi... ego, pa, znaš, ovaj ovakav, onaj nakav, pa dosta se tu i pije, pa, znaš, onda ti neke ulogice nisi zadovoljan, pa to sve je tako... Sve jasno, a pa, evo zanimljivog pitanja, zanimljivog pitanja, da li se družite ekipa Južnog vetra ovako van, ono, da se čujete, gde se, kako si, šta si, da? Pa povremeno, tako na tim nekim dešavljama, sad ja nisam nešto uopšte generalno iz branše ljudima da sam da se družite, no, rođendan. Da, kao idemo. Sad non-stop, ne, ne, to kao slavi. Dobro, eto. Ja ne. Pozdrav za cijelu ekipu, super je, super, pa hvala. Ovako. Dva pitanja. U stvari, imamo ili zla ili protiv i za kraj, čekajte. Cijela emisija Slušam glas mi liče nekog, seti se posjeća na pokojnog Feđu Stojanovića. E, to mi je neko već rekao. Evo, ne znam, ovo je Dušan Preradović. Eto, za tebe. To mi je već neko rekao, i jeste. Da, sad kad je rekao da. Da. Sad kad je rekao da, vidiš ti. Čime bi se bavio da nisi glumac? Vaterpolo. Bokser. Vaterpolo. Pa ne znam, pa ja razmišljam, ako mi se desi da sad, ne, recimo ove godine, sad stane sve. Izbaci ovu predstavu, neću da igram ništa, neće se snimati ni Senke, ni Južni vetar, ni ovo sve što je planirano. Ja ostanem bez love, ja bih prvo zvao ove iz šefa transporta da vozim nešto. To je, volan mi je onako rezerva. Koja linija je gost vozio? Pa, sve. Sve je linija vozio. Sve, sa pogona Karaburma, sve živo. Najčešće 27. Najčešće 27. Imali smo Aleksandra, naš je, zove se Aleksandar, on je vozač gradskog saobraćenog, jako zanimljive priče je bio kao vozač. Evo, ako ili Maraš ili Bača? Baće. Dobar ili loš momak? Loš. Mladost, ludost ili starost, mudrost? Starost, mudrost. Gornji Dobrić ili Loznica? Gornji Dobrić. Dobro, zbog. Evo, kaže čovjek, može da ti završi posao, imam kamion. Snimanje za ili protiv? Snimanje više akcionih filmova i serije u Srbiji? Mislim da je ovo neka mera, ne treba više. Ne treba više. Bavljenje glumom bez završenih studija glume? Ne. Ne, teško je to. To je to. Sa nama bio čovjek koji je, eto, od malih uloga došao do velikih,
simpatija kod nas u narodu, čovjek kome želimo stvarno da ostvari svoje snove što se tiče glume, on je kao vino, što je stariji sve bolji, iako i dalje mlađi od mene. Tako tek ćemo, ćete da vidite. Tek ćemo da vidimo, bilo koja predstava šta god javi nam, stvarno bi volio da dođemo te gledamo. Važi. Nećemo te više zadržavati, idemo sad na možda još jednu kafu, ako je Španac nije popio sve. Da. Je to to, hvala što si bio naš gost. Nema na čemu, hvala vama, lepo je bilo. Divni ste. Eto, divni profi, smo. Profi. Jako profi, nismo te ni ponudili, ni ratlokom, ni ničim. Profi ekipice. Ali nema veze. Ljudi, čujemo se ponovo. Super FM.